Poštovani gledaoci, gledate Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Jovan Aleksić, fizičar. Gospodine Aleksiću, hvala vam što ste naš gost. Pozdrav i vama i gledaocima. Gospodine Aleksiću, znamo u kakvim vremenima živimo, ali i ranije smo živeli u turobnim vremenima, kada se sve dovodilo u pitanje, pa i nauka. Vi kao čovek od nauke nam recite nešto o postanku, sve više ljudi koji, da kažemo, dovode u pitanja čak i neke fundamentalne stvari, nećemo se danas baviti njima, ali evo, konkretno nam recite nešto o velikom prasku. Svet kakav danas poznajemo je od uvek privlačio pažnju ljudi kako i kada je postao svet. Naime, u stara vremena mislilo se da je svet večan, da je od uvek postojao, da nema početka ni kraja. Međutim, tokom 20. veka, početkom 20. veka, naučnici su posmatrali daleke galaksije. Astronom Edwin Hubble je primetio da se udaljene galaksije sve više i više udaljavaju, i to tim brže što su one dalje. Iz toga je izveo zaključak da se svemir širi, što je do tada bila jedna potpuno nova nepoznanica. A onda je razmišljao unazad. Ok, ako se svemir širi, to znači, ako pustimo film unatrag, da je nekada bio manji. I dokle tako možemo da idemo, pa sve do nekog početka kada je on nastao. Taj početak se u teoriji naziva veliki prasak. Dakle, to je trenutak kada je postao i prostor i vreme. Iz jedne beskonačno guste, beskonačno vrele tačke, manje od današnjeg atoma, je nastao ceo današnji univerzum. I onda se postavlja pitanje šta je bilo pre toga. Da li nauka može da prebaci, da kažemo, preko tog praga? Ne postoji odgovor šta je bilo pre toga, jer vreme nije postojalo, prostor nije postojao. Dakle, u tom, da kajde da kažem, trenutku i tački počinju i prostor i vreme. Ne postoji prostor van toga i ne postoji vreme pre toga. Konkretno bih vas pitao šta mislite o kreacionizmu kao jednom, da kažemo, da li da ga nazovem pravcu, možda više modelu razmišljanja, jednom ubeđenju, šta mislite? Meni lično nisu poznate svi detalji učenja kreacionizma, ali jedno od mojih razmišljanja je da je moguće će posredi pogrešna interpretacija toga. Naime, mi danas znamo kako je nastao svet. Teorija danas važeća je teorija velikog praska. Ukoliko pod ovaj kreacionizmom smatrate ono što kaže Biblija, mnogi misle da je to u kontradikciji sa današnjim shvatanjem. Ne mora da znači da je u kontradikciji. Naime, današnja savremena fizika kaže da je prvo je postao svemir, prostor, vreme, univerzum, materija i energija. Nakon toga su postale zvezde, konkretno i naše sunce. Nakon toga je postala planeta, konkretno naša zemlja. Posle toga se pojavio život, posle toga se pojavio čovek. Tim redosledom. To isto kaže i knjiga Postanja u Bibliji. No, te reči u knjizi Postanja ne treba bukvalno i doslovce tumačiti tim jezikom kao što to piše tamo, ali to se poklapa sa shvatanjem savremene fizike. Dozvolite mi da navedem još nešto. Danas znamo u udžbenicima biologije, udžbenicima astronomije, fizike, u ozbiljnini naučnici uvek kažu: svemir je nastao pre 14 milijardi godina, sunčev sistem pre oko 5 milijardi, zemlja je nastala oko 4,5 milijarde, živi svet pre oko 3 milijarde, čovek pre oko par stotina miliona, savremeni Homo sapiens pre oko par stotina hiljada. Obratite pažnju da sam koristio reč postao. Naravno, tu rečenicu niko ne dovodi u pitanje, zato što je interpretirana na pravilan način.
Ne da je u ovom trenutku sada postao čovek, nego da je u jednom kontinuiranom evolutivnom procesu telo dostiglo neke telesne osobine da se može nazivati čovek. Ponavljam, to je kontinuirani evolutivni proces. E to je pravilna interpretacija rečenice pre toliko i toliko godina je postao čovek. Dakle, smatram da je istina ono što savremena nauka kaže i da to treba na odgovarajući način interpretirati. Kako ste procenili, ne vi lično, ali svakako nauka, starost svemira? Kaže se da je oko 13,8 milijardi stara. Jednostavno puštanjem filma unazad. Znači, ono što sam na početku rekao, astronom Edwin Hubble je video kojom brzinom se šire svemir, prateći širenja galaksije, on je video brzinu, izračunao je brzinu kom se širi svemir, pustio je film unazad i tako je došao do ovaj trenutka kada je to počelo. Procenjuje se na 13,7 milijardi godina, naravno i posle Hubbleovog prvobitnog otkrića, istraživanja su nastavila, danas postoje druge metode, preciznije, kojima se, ali sve one ukazuju na taj period oko 13,7 milijardi godina. Dobro, onda da se ispravim, ja sam pogrešio za 100 miliona godina. Da li se svemir i dalje uvećava ili, kako neki kažu, rasteže? Tako je. Svemir se definitivno širi u ovom trenutku. E sad, pazite, širenje može da bude konstantnom brzinom, dakle može konstantno da se širi, može da se širi brzo pa da se usporava, a može i da se širi da se ubrzava. Po najnovijim otkrićima, svemir se trenutno ubrzano širi. Ali, kažem, to su najnovije otkriće poslednje godine za koje je i dobijena Nobelova nagrada i sve to ima implikacije na krajnji ishod svemira. Dakle, šta će biti u budućnosti, kako će se završiti, to je, da kažem, predmet savremenih istraživanja nauke. Da li znamo šta uzrokuje to? Širenje svemira? Trenutno se ne zna. Postoje hipoteze, postoje pretpostavke. Pretpostavljam da ste vi i gledaoci čuli za pojam tamna energija. Tamna energija je upravo ono što ne znamo šta je, ali vidimo njene efekte. Efekat je u širenje svemira. Ne znamo trenutno zbog čega se širi i to što ne znamo je nazvano tamna energija. Konkretno, koja je njena priroda i šta je to u ovom trenutku je potpuno nepoznato. Ali nešto postoji, nešto što utiče. Postoji neki uzrok, postoji neki razlog zašto se širi. Isto kao i tamna materija. Tamna materija je takođe nešto što ne vidimo i ne znamo šta je, ali vidimo njeno delovanje. Delovanje tamne materije je privlačno, dakle ona privlači, dok tamna energija, ili nazovimo antigravitacija, odbija. Ponavljam, ne zna se ni jedno ni drugo šta je, samo vidimo da se nešto dešava i onda su dati eto takvi termini. Znamo li koliko ima tamne materije u odnosu na ovu materiju, kažemo, poznatu? Mnogo više nego naše poznate materije. Ova poznata, nazovimo je vidljiva materija za koju znamo, stručan termin za to je barionska materija, ona sačinjava svega 4% celog svemira. Oko četvrtina čini tamna materija, a oko 3/4 čini tamna energija. Dakle, to je nešto tek što je potpuno nepoznato. Postoji li neki način da se to otkrije? Da li postoje neke, da kažem, možda futuristički nacrti, kako bi moglo da se testira njeno postojanje? Naučnici rade na tome. Postoji nekoliko kandidata, ali do danas, po mojim saznanjima, nijedan nema ubedljivu većinu da bi to moglo da se zvanično i saopšti. Može da bude prosto ova naša barionska materija, obična materija, ali koja je tamna, koja ne svetli i koju iz nekog razloga ne detektujemo.
Na primer, to mogu da budu, ugašene zvezde koje ne sijaju, mogu da budu planete ili tako. Međutim, njeno delovanje je suviše jako, a planete i ugašene zvezde su i suviše male, slabe, da bi to moglo da bude objašnjeno na taj način. Drugo potencijalno objašnjenje je da su to neke nove hipotetičke masivne čestice, dakle čestice koje imaju masu samim tim i gravitaciju. Ali opet i njih treba da bude izuzetno mnogo da bi to objasnilo toliki efekat koji vidimo. I treće, možda je naše poznavanje fizike pogrešno. Dakle, možda je posredi neka potpuno drugačija fizika kojom to može da se objasni. Ali kažem, sve su to zadaci savremene fizike, savremene nauke. Da li znamo postanak, odnosno način nastanka našeg sistema, sunčevog sistema, koji je star preko 4 milijarde godina? To se zna. Naime, materija u svemiru je nekada bila u vidu jedne zgusnute mase, zgusnute te kaše. I šta se dešava sa ovim materijom? Materija se privlači gravitacijom. Materija koja ima masu, ima gravitacijonu silu i ona privlači jednu drugu. Što je telo masivnije, to ima veću gravitacijonu silu i više privlači. I sada u jednoj toj kaši masi raznoraznih čestica, prvo su počele da se grupišu tako neke male gromuljice. Te male gromuljice su postajale sve veće i imale su sve veću masu. Što su imale veću masu, počele su da privlače malo veće gromuljice, to im je dodavalo još veću masu, još veća masa znači još jača gravitacijona sila, još jača gravitacijona sila znači da još više privlači, i tako su nastajala nebeska tela što su se grupisala. Kako su se ta nebeska tela grupisala, čistio se prostor oko sebe i ostalo je čisto u sredini Sunce kao najmasivniji. Sunce ima 99,9% mase celog sunčevog sistema i sve ostalo su sitna tela, a to su planete, njihovi sateliti i veliki broj malih tela, asteroidi, komete, meteori i ostalo. E, tako je nastao sunčev sistem i to se sa velikom sigurnošću zna. A kako su nastali hemijski elementi koji se nalaze ovde na Zemlji? Evo ovako, pretpostavljam da gledaoci znaju, hemijski elementi se sastoje iz atoma, dakle njihova jezgra. Jezgra atoma sadrže protone i neutrone. Protoni su najjednostavniji, jezgro atoma vodonika je najjednostavnije jezgro. Vodonik je element broj 1 i sastoji se samo iz jednog jedinog jezgra, protona. U velikom prasku su nastali protoni. Protoni su osnovni gradivni elementi atoma, dakle njihovog jezgra. Ovo je proton. Jedan proton čini jezgro vodonika. Vodonik je element broj 1 i sastoji se iz jednog protona. Ovo je helijum, jezgro atoma helijuma, koje se sastoji iz dva protona. Ima tu još i dva neutrona. Dakle, ovo je jezgro atoma helijuma. No, neutroni su neutralni, nisu naelektrisani, tako da njih ćemo za sada privremeno skloniti, ali imajmo na umu da oni postoje. Šta se dešava sa protonima? Oni su pozitivno naelektrisani. Znamo iz škole da se pozitivna naelektrisanja odbijaju. Međutim, da bi nastao teži element, ta dva protona moraju da se spoje. Ovo je helijum. Kad bismo stavili još treći, to bi bio litijum. Kad bismo stavili četvrti, peti, šesti i tako dalje, nastaju teži elementi koje danas poznajemo na Zemlji. Kiseonik, sumpor, metali i ostali. Vaše pitanje je bilo kako su nastali hemijski elementi. E, u velikom prasku je nastalo samo ovo. Protoni. Šta se dešava
oni moraju da budu zbijeni, spojeni, da bi nastao teži hemijski element, konkretno ovo je helijum. Međutim, u to vreme, svemir se toliko brzo širio da nije bilo vremena da se oni sudare i spoje. Dakle, svemir se fantastičnom brzinom širio i oni su se udaljavali jedne od drugih brže nego što bi bilo zgodno da se spoje. Kao rezultat toga, današnji svemir iz tog prvobitnog praiskonskog početka ima oko 3/4 usamljenih protona. To je vodonik. 3/4 današnjeg svemira čini vodonik, usamljeni protoni. Oko 1/4 je uspela da se spoji u helijum, dakle ovo je jedna, oko 1/4 današnjeg svemira, a svi ostali teži manje od 1%. Vrlo interesantno. Nastavljam. Dakle, rekao sam, iz tog praiskonskog prvobitnog velikog praska dobili smo oko 3/4 vodonika, oko 1/4 helijuma i manje od 1% svega ostalog. Ok, onda se postavlja pitanja, a gde su onda teži elementi? Gde je kiseonik, ugljenik, azot, sumpor i svi ostali teži? E, oni su nastali kasnije. Oni su nastali na druge načine, u zvezdama, kada su se zvezde formirale, zvezde proizvode teže elemente, zatim neke od tih zvezda eksplodiraju kao supernova, pa to na drugi način proizvodi teže elemente. Dakle, današnji elementi su postali teži elementi na druge načine. Sve ovo što imamo na Zemlji, a to su upravo ti teži elementi, oni su nastali u zvezdama, tako da možemo da kažemo da smo svi mi, i vi, i ja, i vi, dragi gledaoci, jedna zvezdana prašina. Svako je zvezda, dakle, od stanovnika Zemlje. Šta ćemo sa starosti planete? Dakle, imamo neke teorije koje govore da je ona se meri milijardama godina, a opet imamo, kažemo, one druge koji pominju neke hiljade, pa kažu 6.000, 10.000 i tako dalje. Ja nisam geolog, ja sam fizičar, dakle, po saznanjima koje fizika i savremena geologija ima, Zemlja je nastala kada je nastao to Sunčev sistem, dakle, pre oko 4-4,5 milijardi godina. Ponavljam, nemam detalje kao ovaj geolozi, ali prosto verujem njihovim istraživanjima geološki Zemlje i njene istorije, da je to oko 4,5 milijarde godina. Da li znamo kada je tačno nastao život na Zemlji? Život je nastao pre, dakle, oko 3 milijarde godina, dakle, kada se Zemlja ohladila, pazite, Zemlja kad je nastala, to je bila jedna prosto zgusnuta, kondenzovana masa tih čestica, rastopljena, vremenom se hladila, teži elementi su pali ka centru dno, zato u centru Zemlje imamo teško oko jezgrom metalno, a na površinu su isplivali ovi lakši elementi, silicijum i drugi. I kada se Zemlja ohladila, kada je postala dovoljno gostoljubiva, onda se pojavio prvi život, dakle pre oko 3-3,5 milijarde godina. Teorija evolucije je još jedna od onih uz teoriju velikog praska koja nas deli. Evo, recite nam vi neki vaš stav ili naučni stav vezano za teoriju evolucije. Teorijom evolucije se naravno bave biolozi. Opet, verujem struci, ja nisam biolog, ali verujem onome što oni kažu. Nemam razloga da ne verujem, dakle, da je život evoluirao. Dakle, prvo se pojavio, a onda je evoluirao. Da li onda možemo da govorimo o tome, dakle, nasuprot ove teorije evolucije, da je teško naći primere kod životinja gde možemo videti kako se neka vrsta menjala? Da li mi suviše kratko
živimo to da bismo videli. To da, dakle, naš životni vek je isuviše kratak da bismo mi mogli da primetimo evolutivne promene. Znači, mi nismo u stanju da kažemo da to vidimo. Sama teorija, dakle, prema Charlesa Darwina... Prema mojim saznanjima. Moguće i da ovaj postoja, ali prosto to svakako znaju biolozi. Ja prosto nisam upoznat do detalja sa tim. Sada ono pitanje koje opet drma, da kažemo, neke postulate naših verovanja i same nauke, jeste imali života u našem komšiluku? Aha, da li ga ima, ne znamo. Naravno, neko može da veruje da ima, da nema. Za sada nemamo ni jedan konkretan dokaz da ga ima. Međutim, to nas ne sprečava da mi tražimo. Postoji jedna vrlo mlada grana nauke, zove se astrobiologija. Astrobiologija je jedna mlada grana, to je multidisciplinarna nauka koja povezuje fiziku, hemiju, biologiju, astronomiju u potrazi za životom van zemlje. Ali da bismo znali šta da tražimo, mi prvo treba da znamo šta je život. Da znamo kako je nastao život na zemlji, da bi tako nešto slično mogli da tražimo dalje. Tako da, dobar deo astrobiologije kao nauke se bavi prosto proučavanjem postanka života na zemlji. Kako je život na zemlji postao, da bismo znali to nešto da tražimo dalje. Drugo što se obično kad zamišljamo vanzemaljce, obično zamišljamo neke humanoidne oblike, inteligentne vrste. To definitivno nećemo naći u neko skorije vreme. Dakle, ukoliko postoji život van zemlje, on, verujem, da postoji na nivou mikroorganizama. I da bi se razvio uopšte život, da bi uopšte postao bilo kakav život, dakle, najjednostavniji, potrebno je ekstremno mnogo uslova da se poklopi da bi do tako nečeg došlo. Do sada znamo samo jedan primer, to smo mi. Dakle, nismo pronašli još ni jedan drugi oblik života van zemlje, a kamoli inteligentni život. To je ekstremno, ekstremno retko da se desi. No, ispituju se daleka ka nebeska tela, sa jedne strane Sunčev sistem koji nam je dostupan direktnom istraživanju, konkretno in situ na Marsu, i ono što ne možemo direktno da na licu mesta posmatramo, ali možemo drugim metodama, to su vansolarne planete. Dakle, ukoliko tamo nešto postoji, moguće da postoji na nivou mikroorganizama. Ali ponavljam, do sada još nemamo ni jedan čvrsti konkretan dokaz o tome. Da li se nauka u tom smislu bazira prema nekoj teoriji verovatnoće u smislu broja zvezda, odnosno zvezdanih sistema, pa planeta i tako dalje, pa se na osnovu toga pravi neka procena? Upravo to, i to se zove čuvena Drakeova jednačina. Drakeova jednačina je jednačina koja procenjuje broj civilizacije u kosmosu koje su sposobne da komuniciraju sa nama. Kako ona izgleda? Evo, ja ću reći sada pojednostavljeno za ovaj gledoce. Uzmimo u našoj galaksiji koliko ima zvezda. Dobro, ima ih toliko i toliko. To se zna. Od tih zvezda ne mora da znači, dakle, to što su zvezde, ne mora da znači da imaju planetu. Uzmimo sada od njih samo one koje imaju planete. Dobro, uzmemo. To što ima planetu ne znači da je ta planeta i nastanjiva. Mnoge nisu. Znači, uzmimo sada od njih one koje su nastanjive. Dalje. To što je nastanjiva ne mora da znači i da je nastanjena. Dakle, uzmimo sada od tih nastanjivih koje su nastanjene. Dalje. To što je nastanjena ne mora da znači da to što na njoj postoji život, ne mora da znači da je to inteligentni život. Uzimo sada od njih na kojem postoji inteligentni život. I konačno, to što je inteligentan život ne mora da znači da je on sposoban i voljan da komunicira, pa uzimo sada samo one koje su sposobne i voljne da komuniciraju. I tu se dobije neka procena. Svi faktori ovde su hipotetički. Ali, ovaj prvi deo,
možemo sa sigurnošću da kažemo, dakle, više se zna se otprilike koliko zvezda ima u našoj galaksiji, zna se otprilike koji deo može da ima planete, zna se otprilike možemo da procenimo tih planeta koliko su nastanjive, a dalje je potpuno nepoznato. Dakle, možemo da procenimo koliko ima nastanjivih planeta, ali da li je neka od njih nastanjena, e, dolazimo do faktora koji je potpuno nepoznat, a kamo li posle toga da li su one sposobne da komuniciraju. Ali eto, to je odgovor, dakle, postoji jedna načina koja ne daje, nego procenjuje. A na osnovu čega se procenjuje da li je planeta nastanjiva? Treba da budu ispunjeni brojni uslovi. Treba da bude ispunjena prvo zvezda, drugo planeta. Znači, pazite, za život su potrebne dve stvari. Potreban je energija i stanište. Energiju ispunjava zvezda, stanište ispunjava planeta. Aj prvo zvezda. Zvezda mora da bude dovoljno stara. Setimo se, život je prvo morala da nastane planeta, pa da nastane život, pa da taj život evoluira. To traje milijardama godina. Mnoge zvezde žive kraće od toga. Završe svoj život, ugase se pre toga. Dakle, zvezda mora da bude dovoljno stara. Dalje. I to što je zvezda stara nije dovoljno. Treba da bude dovoljno stabilna. Džaba što se razvije neki život milijardama godina kad ta zvezda izbaci neku erupciju i izbriše sve. Dakle, vi ste čuli, sigurno ima erupcije na Suncu, dakle, ni Sunce nije mirna zvezda, ali te erupcije sa Sunca nisu toliko nasilne da mogu da ugroze život na Zemlji. Dakle, stara, stabilna. Dalje, ta zvezda treba da ima odgovarajući spektar zračenja, treba da ima odgovarajući hemijski sastav, treba da bude ovakva, onakva, da bi to ta zvezda ispunjavala uslove. E, kad nađemo takvu zvezdu, dakle, vidite kako se izbor sužava, e onda treba naći planetu. Ajde, oko nekih zvezda postoje planete. Uslov za život, kakav mi poznajemo ovde, je tečna voda. Voda je tečna u opsegu od 0 do 100 stepeni. Kad smo bliže zvezdi, tu je toplije, kad smo dalje od zvezde, tu je hladnije. Dakle, oko zvezde postoji jedan prsten gde je temperatura od 0 do 100 stepeni. E, Zemlja se našla baš tu. Da smo bliže, skuvali bi se. Da smo dalje, smrzli bi se. Zemlja se našla baš u tom prstenu. Nastavljam odgovor na vaše pitanje koje glasi šta treba da bude da bi planeta bila nastanjiva. Dakle, planeta treba da je u tom prstenu. Ni to nije dovoljno. Njena putanja treba da bude kružna, da nijednog trenutka ne izađe iz tog prstena. Uglavnom nisu. Uglavnom su putanje eliptične. Dakle, ako je putanja eliptična, ona će s jedne ili s druge strane izaći van tog prstena, pa će ili proključati ili se smrznuti. Treba da bude unutar toga. Dalje, ta planeta treba da ima odgovarajuće zaštitne elemente protiv Sunca, na primjer, da ima atmosferu. Atmosfera je neophodan uslov za postanak života. Da ima magnetno polje. I tako, ta planeta da bude od nekog materijala. Zemlja je od čvrstog materijala, ima čvrsto tlo na koje može da se boravi. Jupiter, Saturn, Uran i Neptun nemaju, to su zgusnute mase gasa. Dakle, brojni su uslovi koje treba da ispuni i zvezda i planeta da bi tu mogo da se pojavi život. Vi to možete nekako da vidite ako posmatrate zvezde? Da, dakle, posmatranjem zvezda može se uz pomoć odgovarajućih metoda i tehnika saznati sve o njoj. Konkretno, spektroskopija, merenjem spektra zvezde i drugih parametara, dakle, može se dobiti njena masa, temperatura, hemijski sastav, magnetno polje. Tako da, posmatrajući zvezde, mi računamo i dobijamo saznanja o njoj, bez obzira što nije nikakva letelica otišla tamo i izmerila na licu mesta. E sad, samo bih hteo da jednu zanimljivost kažemo gledaocima koji možda nisu svesni toga da kada gledaju u zvezdano nebo, oni ne vide trenutno zbivanje, ajde da kažemo. Mm-hmm. Ne vide trenutni izgled zvezda, već postoje određene vremenske barijere, tako da mi vidimo faktički prošlost, ako se ne varam. Tako je, upravo ste. Brzina svetlosti je velika,
ona iznosi 300.000 km u sekundu, 300 miliona metara u sekundu. Kod nas na Zemlji to je toliko velika brzina da mi vidimo praktično no, trenutno. Za nas je to istog momenta. Međutim, zvezde su toliko daleko da onda kašnjenje postaje primetno. Mesec je udaljen jednu svetlosnu sekundu. Šta to znači? Svetlost do meseca putuje jednu sekundu. Mi kad pošaljemo signal, on do meseca stigne za jednu sekundu. Sunce je udaljeno 8 minuta brzinom svetlosti. Do sunca nam treba 8 minuta brzinom svetlosti, tako da mi vidimo sunce kako izgledalo pre 8 minuta. Najbliža zvezda nama nalazi se na 4 svetlosne godine. Šta to znači? Do te zvezde treba 4 godine brzinom svetlosti ili u suprotnom pravcu mi je vidimo kakva je izgledala pre 4 godine. I to je najbliža. Sve ostale zvezde su dalje, mnogo dalje, govori se o milionima svetlosnih, milijardama svetlosnih godina, tako da mi ih vidimo kako su izgledale u prošlosti. Moguće je onda da je neka zvezda već nestala, a da mi dalje vidimo. Tako je, tako je. Dakle, ako se neka zvezda nalazi na milion svetlosnih godina od nas, mi je vidimo sada kako izgledala pre milion godina. Ukoliko se ugasila, to će čovečanstvo, ako do tada bude postojalo, videti za milion godina. Da se vratimo na priču o postojanju, mogućem postojanju života u van planete Zemlje. Poznati su oni primeri, odnosno priče, navodna svedočanstva ili stvarna, bliski susreta treće, četvrte i pete vrste. Evo, recite neki komentar na to. Svedočanstva su ljudi koji su tako nešto izjavili. Prosto nemamo čvrste dokaze da je do toga zaista i došlo, osim njihovih svedočanstava. Ono što to kažem, po mom mišljenju, ekstremno je malo verovatno da uopšte postoji i život, a kamoli inteligentan život. Drugo, ukoliko postoji, on je veoma, veoma, veoma drugačiji od našeg. Ljudi uglavnom zamišljaju humanoidne oblike, dakle, vanzemaljska bića koji imaju glave, tela, slične, ne našim, malo drugačije. Zato što to je u našoj podsvesti, mi vidimo životinje, da životinje imaju tela nalik ljudskime, pa tako zamišljaju i ovaj vanzemaljski. Pojma nemamo kako izgledaju, pojma nemamo da li uopšte izgledaju. Tako da ne bih verovao u takve priče. Evo, ako možete gledaocima da objasnite Fermijev paradoks, šta je on i zbog čega je bitan? Malo pre smo pomenuli Drakeovu jednačinu koja procenjuje, ponavljam, ne daje, nego procenjuje broj vanzemaljskih civilizacija. I kada se tu sada stave neki ovaj brojevi, dobija se da bi trebalo, dakle ne da postoji, nego da bi trebalo u našoj galaksiji da postoji veliki broj civilizacija razvijenih. Pa ste, u našoj galaksiji ima oko 200-300 milijardi zvezda. Naša galaksija je zvezdni grad od 200-300 milijardi zvezda. Pa nek svaka, ne znam, nija deseta ima planetu, pa nek je svaka od tih planeta nastanjiva u ovom procentu, dolazimo do nekog broja da bi trebalo da ih ima. Do dan danas nismo otkrili ništa. I onda se Enrico Fermi pitao gde su oni. To je njegovo čuveno pitanje. Gde su svi? Ako ova jednačina kaže da bi trebalo da sve vrvi od vanzemaljskih civilizacija, a do danas nismo videli ništa, gde su oni? To je takozvani Fermijev paradoks. Izašla je lepa knjiga koja se naziva Gde su oni ili gde su svi. Izašla je čak i u prevodu na srpski jezik izdavačke kuće Helix, koja daje 50 objašnjenja Fermijevog paradoksa,
Posle je izašlo i drugo izdanje koje daje 75 objašnjenja Fermijevog paradoksa. Objašnjenja su podeljena u tri kategorije. Jedna kategorija, da, oni su već ovde, samo ih mi iz ovog ili onog razloga nismo svesni, pa tu sad ima nekoliko objašnjenja. Druga kategorija su oni postoje, ali ih mi još iz raznih razloga nismo videli, nismo ih uočili, ali postoje. Treća kategorija je oni ne postoje uopšte. U svakoj od te tri grupe postoji na desetine mogućih objašnjenja zašto do dan danas nismo videli. Preporučujem gledaocima koga zanima da ovaj pročitaju knjigu. Pomenuli smo i tu reku jednačinu. E sad, recite nam, Nikolaj Kardašev je ustanovio izvesne tipove civilizacija, pa nešto o tome da čujemo. Kardašev je posmatrao, odnosno ne posmatrao, nego razmišljao, ukoliko postoje civilizacije na različitom stepenu razvoja u svemiru, ajde da ih grupišemo prema njihovom nekom stepenu razvoja u smislu da mogu da koriste resurse energije. Pa kaže ovako. Grupa 1 je ona koja crpi resurse sopstvene planete. Naprimer, mi na Zemlji crpimo naftu i tako to. Naprednija civilizacija može da crpi resurse matične zvezde. Znači, ona može da izgradi postrojenja oko zvezde i da crpi energiju cele te zvezde, što je mnogo veći stepen. I nivo 3 je one koje crpe energiju cele galaksije. Dakle, to su civilizacije napredne koje su razvile kolonije po celoj galaksiji i celu su galaksiju kolonizovali. On je to podelio u te tri, da kažem, diskretne kategorije, broj 1, broj 2, broj 3. Nakon toga su naučnici rekli, ok, ajde mi sada da postavimo neku matematičku analizu toga, pa su povezali sa količinom energije koja se može crpeti sa Zemlje, sa zvezde, iz galaksije, i onda su rekli, pa dobro, cijela ta skala od umjesto 1, 2, 3 može da se proširi i sa brojevima između. Naprimer, civilizacija tipa 1,5 je ona koja je prevazišla svoju planetu, ali još nije došla da crpi zvezde. Civilizacija tipa 2,47 je ona koja je prevazišla svoju zvezdu, ali nije još kolonizovala galaksiju. E, shodno tome, gde su ljudi? Pa ljudi su ispod 1, 0,70, 80, nešto, ne znam tačno. Dakle, mi još nismo dospeli ni do nivoa 1 u smislu da potpuno možemo da kontrolišemo energiju naše planete. Odlazak u svemir je nešto što se desilo u 20. veku, bar po onome što učimo. Prvo je bilo nekoliko neuspešnih proba, nakon toga imamo Sputnik 59. čini mi se godine, sovjetski satelit koji je lansiran, i recite nam nešto o tom programu. Dakle, nakon što je u stvari atomska bomba bila dostignuta od strane ovih velikih tada jedinih, da kažemo, supersila Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza, krenula je trka ko će prvi otići u svemir. Da li ima tu neke zanimljivosti? Znamo da je bilo mnogo tih bezuspešnih pokušaja. Zbog čega je to bilo toliko bitno? Raduje me da ste prilično dobro informisani o tome. Naravno, dakle, uzimamo godine posle završetka Drugog svetskog rata, dakle, to su 50. 60. godine koje ste pomenuli ste Sovjetski savez. Dakle, razvoj svemirskog programa je paralelno išao u dve velike supersile, dakle, to su Sovjetski savez i Sjedinjene Američke Države sa druge strane. Pomenuli ste ovaj Sputnik. Dakle, Sovjetski savez je u svemu prevazišao Amerikance tokom 50. 60. godina. Dakle, Sputnik
prvi satelit, prvi čovek u svemiru Jurij Gagarin, rakete, istraživanja, dakle, Sovjetski savez je u svemu nadjačao Amerikance. Naravno, bilo je neuspešnih pokušaja, bez poraza nema, bez neuspeha nema uspeha. Ali kažem, svuda su Sovjeti uspeli da prvi pošalju veštački satelit, prvog čoveka Jurija Gagarina u orbitu i tako kako dalje. E onda je kod Amerikanaca naravno proradio inat i rekli su, e sad ćemo da vam pokažemo. I uložili su maksimalna sredstva, budžet, dakle to su enormne količine novca koje su sve usmerene u samo jedan cilj. Da se pošalje ljudska posada na mesec. Dakle, ne samo da se pošalje neka letelica da se spusti, nego sa ljudima i da se živi vrate. Što je Kennedy planirao, odnosno najavio. E. I, dakle, to je bila jedna strahovita ta pritisak, dakle, moramo u ovome da pobedimo Sovjete i tako je razvijan svemirski program Apollo, čija je, da kažem, kulminacija bila spuštanje prvog čoveka, prve ljudske posade na mesec 20. jula 1969. godine. Koliko se putovalo do meseca? Ljudi misle da je to blizu, ali to je nekoliko dana. Oko tri dana. Oko tri dana. No, ono što većina svi znaju, dakle, jeste 20. jula 69. godine bilo spuštanje na mesec, ali to je samo prvo. Bile ukupno šest spuštanja na mesec sa ljudskom posadom. Mene prosto iznenađuje da ogroman broj ljudi to ne zna. Naravno, to prvo je najznačajnije i svi za njega ga znaju, ali nakon toga je bilo još pet, dakle, ukupno šest spuštanja na mesečevu površinu sa ljudskom posadom. Bilo je naravno i neuspešnih misija. To je bio jedan od tih Apolla koji je faktički došao do meseca, ali valjda nije uspeo da se spusti, ili šta se tu desilo? Ne znam koje je to Apollo. Ne znam detalje, ne znam detalje u ovom trenutku, ali, pazite, to je jedna izuzetno kompleksan sistem i projektovati i izračunati, pazite, govorimo o 60. i početak 70. godina. Dakle, tehnologija na onom nivou projektovati tamo i dan danas, kada imamo mnogo ozbiljniju i jaču kompjutersku tehnologiju, pa se dešavaju neuspesi. Tako da u svakom putu ka uspehu mora da bude i nekoliko padova. Da, evo, već 48 godina čovek nije bio na mesecu. Zbog čega? Mnogi se pitaju. I onda dovode u pitanje uopšte odlazak. Pa stajete ovako. Pomenuo sam već da je to bila jedna enormna trka, jedan izraziti pritisak da se pobedi Sovjetski savez. To su izdvajane nezamislive količine novca, budžeta, samo sa jednim ciljem. Kada je taj cilj dostignut, prosto postalo je ekonomski neisplativo da se to dalje. Ok, uspeli smo, a sada malo da odmorimo. Dakle, to su strahovite količine novca, cilj je postignut i prosto nije ekonomski isplativo. Ok, prošlo je 50 godina od tada. Nakon 50 godina postoje sada nove ideje, ok, sada, posle 50 godina imamo novija saznanja, imamo moderniju tehniku, imamo jače kompjutere, imamo bolje naučnike, sve to, sada bi mogli ponovo da pošaljemo ljude na mesec, pa čak postoji planovi za odlazak na Mars. Šta su pronašli ljudi, odnosno šta je nauka dobila odlaskom na mesec? Da li je nešto otkriveno što je bila potpuno nepoznanica, osim same prirode meseca u smislu tog osjećaja stajanja na samom mesecu? Naravno, za
da kažem, građanstvo je prosto jedan spektakl, e, otišli smo, bili smo tamo. Međutim, u pozadini toga svakako stoji naučna misija. Naučna misija znači da su oni tamo uzeli uzorke tla koje su doneli na zemlju da bi se analizirali, ispitivali. Postavili merne instrumente kojim se meri razni fizički parametri, zračenje sunca, magnetno polje, ovo, ono. Dakle, u svemu tome leži naučna misija. Uzimanje uzorka tla, postavljanje instrumenta, merenje na licu mesta i ispitivanje raznih drugih stvari. Isto, evo, to da pomenemo, pošto gledaoci opet postavljaju pitanje zbog čega nemamo, ajde da kažemo, nemamo tu pouzdanost, zato što ljudi dovode u pitanje, eto, to su bile kraj 60. godina, kako je bilo moguće obezbediti direktan prenos i tako dalje. Da li je tehnika bila tada u stanju da se to obezbedi? Postojala je televizija. Postojala je televizija tada, dakle, tehnika je postojala, naravno, ne na onom nivou ko što je sad, ali je postojala. Ali interesantno je reći, mnoge savremene današnje tehničke stvari koje koristimo u svakodnevnom životu su započele u nauci. Dakle, prve stvari koje su naučnici razvili za naučna ispitivanja su danas deo savremenih aparata i uređaja koje svi imamo u domaćinstvima. Priče o američkoj zastavi na mesecu, neprirodnom ponašanju, onda onim senkama i tako dalje, da li su to samo neke teorije zavere? Nemam razloga da ne verujem da se to, da je spuštanje na mesec, da se zaista desilo. Naravno, svako od tih ima fizičko objašnjenje, ali ono što je, evo, da kažem, što se meni čini da je malo nije objašnjavano, ako su Rusi, odnosno Sovjetski savez, oni sami rekli, čestitamo, uspeli ste, pa oni bi prvi rekli, e, to je bilo neko muvanje, varanje. Ako su oni sami priznali, onda nemam razloga da ne verujem da se to zaista desilo. I takođe, pitanje zbog čega se ne vide zvezde sa meseca, ali da li se one vide, ali se ne vide na fotografijama? Upravo to. Kogod se bavi fotografijom, zna šta je ekspozicija. Ekspozicija je vreme izlaganja. Ako ste slikali noću neki objekat, znate da ekspozicija mora da bude duga. Duga ekspozicija da bi se uhvatile male količine, da biste nešto to videli. To što vidite na mesecu, to nije noć, to je dan. Nebo je crno jer nema atmosferu, ali je to na mesecu dan jer vidite površinu. Pošto vidite površinu, ona je osvetljena, dakle, ekspozicija je kratka, a pri kratkoj ekspoziciji se ne vide zvezde. To je objašnjenje. Da. Ima li što interesantno na takozvanoj tamnoj strani meseca? Tamna strana meseca, iako se tako zove, uopšte nije tamna. Ona je osvetljena podjednako kao i ova. Dakle, mesec se okreće i stoji ima dan i noć. Mi je zovemo tamna zato što je uvek okrenuta suprotnom stranom od zemlje. Mesec se okreće tako da svoje lice uvek okreće ka zemlji, a svoja leđa na onu drugu stranu, zato je mi ne vidimo. Inače, ona izgleda manje više slično kao i ova. Vratili smo se na zemlju i videli smo zemlju sa meseca, opet ne obazirući se na teorije zavera, ali jedna od najčešćih i dalje koje kola jeste da je zemlja ravna. Da li je to povezano možda sa nekim, da kažemo, duhovnim učenjima ili otkud sada da se to pominje? Takve stvari su potpuna besmislica. Naravno, oni to neće prihvatiti pod silom argumentacije. Brojni
argumenti postoje zašto bi nebeska, zašto su nebeska tela okrugla i mogu se ovaj naći, tako da nećemo ponavljati to sad, ali bih naveo jedan svoj argument. Fizičari to zovu stručnim terminom princip minimuma potencijalne energije. E sada, pošto ko to ne razume šta znači, evo ovako. Šetamo ulicom i u centru grada dođe neki ovaj muzičar, stane i počne neki ovaj performans. Kako će da se okupe ljudi oko njega? Evo, pitam vas. U krug. U krug, tako je. U krug, u dve dimenzije. Zašto u krug? Zato što je krug u dve dimenzije takav oblik koji omogućuje da svi budu podjednako okruženi oko njega i da najbolje vide. Ponavljam, u dve dimenzije. Ukoliko tu postoji neka žardinjera, neka bandera, uvek će se neko popne da bi bio bliži. Kada ne bi bilo zemljine gravitacije, sile teže, kada nas sila teža ne bi ovaj pritiskala, onda bi se ti ljudi okupili u jednu sferu. Krug u dve dimenzije, odnosno sfera u tri dimenzije je takav oblik koji omogućava da su ti delovi podjednako udaljeni od centra. E, tako nastaju nebeska tela. Dakle, čestice se međusobno privlače silom gravitacije. Kada imamo neki centar gravitacije, čestice se oko njega grupišu tako da je svaka što je moguće bliže celoj toj grupi. To se zove princip minimuma potencijalne energije i tako nastaju nebeska tela. Ukoliko bi Zemlja bila ploča, onda bi centar gravitacije bio u njenom centru i tu bismo samo mogli da stojimo pravo, a kada bismo odlazili na krajeve, tu bi više privlačili s ovih strana i tu bismo onda stajali ovako ko krivo. Dakle, to je jedan od, evo, mojih objašnjenja zašto su nebeska tela okrugla, jer je to prirodan oblik grupisanja materije tako da su sve one što je moguće bliže tom centru gravitacije. Putovanje avionom je nešto što takođe može da posluži, kažemo, kao argument i jednoj i drugoj strani ovoj priči, ali evo, recite nam neke konkretne dokaze, na primjer, na osnovu putovanja aviona, pošto oni koji tvrde da je Zemlja ravna govore da bi u tom slučaju da Zemlja nije ravna, avion morao stalno da vrh aviona da se stalno povija na dole kako avion ne bi otišao iz atmosfere. Pošto kažete da je putovanje avionom argument i za jednu i za drugu stranu, da, kad se putuje avionom, da, može da se nasluti zakrivljenost. Drugi će kažu, evo, putovao sam avionom, ne vidi se. Pa da, ne vidi se, zato što smo i suviše nisko, a Zemlja je mnogo, daleko veća da bi to moglo da se primetno primeti iz aviona. Međutim, astronauti iz Međunarodne svemirske stanice, koji su mnogo dalje u visini iznad nego što je avion, jasno vide Zemlju. Lično moje konkretno iskustvo, putovao sam avionom posle zalaska sunca. Sunce je zašlo, avion je poleteo i ponovo sam ugledao sunce. Dakle, sunce je bilo zašlo ispod horizonta, kad je avion poleteo, ponovo sam video sunce. Eto, to je moje lično iskustvo. A to je moguće, naravno, samo ako je Zemlja okrugla. Još jedna priča vezana za osvajanje svemira je odlazak na Mars. Evo, čuli smo Ilona Maska koji često pominje da će za nekih možda 5 godina uspeti da pošalje jednu ljudsku, da kažemo, posadu do Marsa. Da li je to po vama uopšte moguće? Ne toliko da pitam vezano za vremenski okvir, nego inače da li je moguće da čovek savlada to rastojanje koje je ipak mnogo, kažemo, veće nego do meseca. Tokom istorije davane su mnoge izjave da je nešto to nemoguće. Naprimer, poznate su izjave i velikih naučnika koji su rekli letilice teže od vazduha su nemoguće. Čovek nikada neće kročiti na mesec iz jednostavnog razloga jer nije sposoban da savlada zemljinu gravitaciju. Naravno, te izjave se danas
navode kao kuriozitet. Dakle, treba verovati u uspeh, makoliko da je on daleko iznad naših mogućnosti. Tako da, verujem da ćemo jednog dana to uspeti. Uostalom, da nije toga, ne bi bilo ni spuštanje čoveka na mesec. Dakle, verujem da će jednog dana čovečanstvo stupiti na Marsovu površinu. Kada? Teško je proceniti. Susrećemo se sa velikim tehničkim izazovima i naravno ekonomskim. Pre toga se naravno vrše brojne pripreme. Zašto je izabran Mars? Pa Mars je planeta najsličnija Zemlji. Kada smo pominjali ono pre 30-ak minuta, nastanjiva planeta, pa sam rekao da smo bliže smrzli bi se, da smo bliže skuvali bi se, da smo dalje smrzli bi se, Zemlja se našla tačno u tom prstenu. Mars je na spoljašnjoj granici tog prstena, dakle i Mars može da bude tu, na njemu je znatno hladnije nego na Zemlji, ali ne preterano u smislu da bi život bio tamo nemoguć. No, ono što je bitnije, Mars ima čvrstu površinu na koju može da se sleti. Merkur, Venera, Zemlja i Mars su čvrste planete sa čvrstim tlom. Jupiter, Saturn, Uran i Neptun su zgusnute mase gasa. To su gasovite planete, one nemaju čvrsto tlo, na njih ne može da se sleti. Mars je planeta najsličnija Zemlji. Ima čvrsto tlo. Na granici je te nastanjive zone. Ima dan i noć, sličan kao i Zemlja. Pazite, dan na Marsu traje nešto preko 24 sata. Neznatno duži nego na Zemlji. Ima godišnja doba. Isto kao i na Zemlji. Dakle, Mars je najsličnija planeta Zemlji, plus blizu nam je. Tu nam je blizu. Tako da se ozbiljno razmatraju ideje da se čovek naseli na Mars. Dobro, kako to naseljavanje može da izgleda? Postoje neke dve ideje. Jedna je izvodljivija, druga je malo mnogo teže izvodljivija, ali daleko spektakularnija. Ajde prvo da kažem ovu izvodljiviju. To je da se naprave određene naseobine, habitati, u smislu nekih kupola koje su zatvoreni ekosistemi gde bi ljudi živeli. Imate film Marsovac, ko je gledao film Marsovac, odlično je tamo prikazan. Dakle, zatvoren ekosistem, izolovan od spoljašnje sredine, kompletno se reciklira ceo sadržaj, hrana, voda, sve se tu reciklira i proizvodi se tu. U tom zatvorenom ekosistemu su obezbeđeni uslovi za boravak čoveka. Temperatura, pritisak, kiseonik, hrana, voda i sve ostalo. Kada se izlazi napolje, naravno, oblači se skafander, sve odela koja omogućavaju životne funkcije, izlazi se napolje, kada se vrati u taj zatvoreni sistem, sistem skida se. To je relativno izvodljivo. Međutim, postoji još jedna druga ideja, daleko spektakularnija, ali mnogo teže izvodljiva, a to je pretvaranje celog Marsa u nastanjivu planetu. Ta ideja se naziva terraformiranje. Terraformiranje znači pretvaranje planete nalik Zemlji. Terraformiranje, nalik, oblikovanje sličnoj Zemlji. Što je kompletan planetarni inženjering. Šta to znači? Gde imamo problem na Marsu? Rekao sam da je planeta najsličnija Zemlji. Ono što mu fali atmosfera. Mars ima vrlo retku atmosferu i to u potpunosti od ugljen dioksida. Postoje ideje, postoje metode, ideje kako bi to moglo da se izvede, da se cela planeta obogati kiseonikom, da se podigne njena temperatura i onda bi u takvim uslovima mogao da postoji život na površini van tih. Ali kažem, to jeste u domenima trenutno naučne fantastike, ali sve velike ideje su, sve velike realizacije su počele prvo kao ideja, tako da za nekih 1000 godina, ko zna, možda bude čovečanstvo na Marsu. Koliko je potrebno nama ovom tehnologijom da stignemo? Koliko bi trajalo to putovanje do Marsa?
To su meseci. Jeste, jeste. Rekli ste meseci. Koliko tačno, pa zavisi od jer i Zemlja i Mars se kreću. Menjuju svoj međusobni položaj. U tom međusobnom položaju se gleda trenutak kad će oni biti najbliži, tako da to putovanje traje najkraće. Radi se o nekoliko meseci. Šta smo otkrili na Marsu? Evo, skoro je rečeno da je otkrivena određena količina vode. Voda je, rekao sam, neophodan preduslov za život kakav mi poznajemo. Tečna voda. Tečna voda. Voda je tečna u opsegu od 0 do 100 stepeni na atmosferskom pritisku. Na Marsu je hladnije i na Marsu je nizak atmosferski pritisak. Tako da postoji voda, ali u zamrznutom stanju. Dakle, postoji led. E, kako nam to ovaj otkriće daje? Na osnovu posmatranja analize tla, a Mars nam je dostupan na licu mesta, dakle, posmatranje sa lica mesta sondama koje su tamo otišle i sa lica mesta snimaju, uzele uzorke tla, dakle, mnogo nam je pristupačniji ispitivanju nego neka nebeska tela koja samo posmatramo iz daljine. Primećene su oblici koji liče na eroziju tla, eroziju vodom. Tako nešto, objašnjenje da bi postalo, je da je voda tuda tekla. Drugo, Mars, cela njegova površina je crvena zbog rude gvožđa. To što vidite crveno, to je rđa. Znači, gvožđe u kontaktu sa kiseonikom uz pomoć vlage za rđa. To je ono crvena rđa koju mi imamo ovde. E, ta rđa se nalazi po celoj površini Marsa. Dakle, ukoliko su ti oblici koji liče na isušena rečna korita zaista tuda nekada tekla voda, a otkud rđa ovde? Pa rđa nastaje, ponavljam, u kontaktu sa kiseonikom, što će reći, moguće da je u prošlosti Marsova atmosfera bila bogatija kiseonikom, pod uticajem vlage gvožđe za rđa, dakle moguće da je tu bilo vode, i tu se sada sklapaju kockice. Vidimo rđu, vidimo ovo, vidimo zamrznutu vodu u leda, aha, moguće da je u prošlosti Mars imao atmosferu bogatu kiseonikom i da je na njegovoj površini bila tečna voda. Ukoliko je to moguće, moguće i da je tu nekada postojao život. E, tako se sklapaju kockice. I to je jedan od zadataka misija na Mars, da se pronađu tragovi sadašnjeg ili bivšeg nekog, nekada da postojećeg života. Dakle, postoje ideje da je Mars nekada bio nastanjiva planeta. Ali ne znamo da li je bio i nastanjena. Upravo to. Dakle, da li je moguće da je bio nastanjiva, to je vrlo moguće, a da li je i nastao život na njemu, to ne znamo. Ali dobijamo svakako od tih sondi i od tih raznih uređaja određene podatke, fotografije. Fantastične podatke, fotografije, jer ponavljam, Mars nam je veoma tu blizu. Mars nam je blizu. No, pretpostavljam da su gledaoci videli raznorazne slike sa Marsa, dakle ima ono vozilo koje ide, ono sada vozi, slika ka slike. I to je sad jako, jako zanimljivo, vi u centru sedite, imate džojstik, vozite to vozilo. To uopšte ne izgleda tako kako mi zamišljamo. Ja sad kad sednem u kola, ja dam gas, vozim, gledam ispred sebe, kad je prepreka zaobiđem, kad je prav put, idem dalje. To ne izgleda tako na Marsu. Put svetlosti do njega ima tu nekoliko minuta, ponavljam opet u zavisnosti gde se nalazi Zemlja, gde se nalazi Mars, da li su blizu ili dalje, ali reda veličine 10-15 minuta. I sad kako to izgleda? Vozilo slika tamo predeo ispred sebe, na primer narednih 20 metara. Sad čekate 15 minuta da ta slika stigne do Zemlje, vidite, aha, ravno je, pošaljete ga par metara, sad čekate da taj signal, da komanda ode tamo, on prođe par metara, slika dalje, opet čekate da,
da ide, onda vidite neki kamen, onda mu date komandu skreni, zaobiđi taj kamen, pa opet idi par metara, ali svaki put komunikaciju čekate. Pa čekate tamo, pa čekate te natrag. Zato to vozilo ide sporo. Da, ljudi misle da to može bukvalno trenutno da se pomera. Par metara, dakle on pošalje sliku, pa ste, ta slika mora dobro da se analizira, jer to vozilo tamo, u njega su uloženi milioni eura, dolara, milijarde, ta misija, ako naletite na neki kamen i upropastite te misiju, jasno je šta to znači. Dakle, mora dobro da se pazi. Naravno, i mi na zemlji kad vozimo treba da pazimo kad vozimo. Vezano za fotografije iz svemira, sve ono što vidimo, planete, Jupiter, Saturn i tako dalje, to su fotografije koje su naknadno obojene, ajde tako da kažem. Zbog čega nemamo fotografije u boji? Evo, pojasnite gledaocima, pošto se opet i to dovodi u pitanje, meni je jasno o čemu se radi, zbog svetlosti i tako dalje, ali ako možete vi to da nam pojasnite, zašto nema fotografiju Jupitera u boji, Saturna i tako dalje? Ljudi sa kojima kontaktiram spadaju u dve grupe. Jedno su profesionalni naučnici, drugi su amateri, ljubitelji. Ljubitelje, dakle amatere, interesuje vizuelna strana. Hajde da pogledamo kroz teleskop, da napravimo astrofotografiju i to lepo izgleda. Profesionalne naučnike uopšte ne zanima estetika. Njih interesuje informacija. Natpis na zgradi Astronomske observatorije u Beogradu glasi Omnium numero et mensura, što na latinskom znači sve je u broju i meri. Dakle, ta rečenica sve je u broju i meri oslikava stav naučnike da njih ne zanima estetika, nego informacija. Informacija je sadržana u, ajde da kažem, monohromatskoj slici, na određenoj talasnoj dužini. Kad pravimo sliku na određenoj talasnoj dužini, ili za gledaoce jednostavnije rečeno boji, mi tu dobijemo određene informacije koje naučnicima nešto znače. E, i sada, kad mi napravimo sliku, na primer, u crvenoj boji, ona da neke informacije kako to izgleda u crvenoj talasnoj dužini, pa napravimo na žutoj, pa zelenoj, pa plavoj, pa napravimo u nevidljivim talasnim dužinama, ta informacija daje podatke koje naučnicima nešto znače. E, a sada, kad to treba da se predstavi za publiku, e onda se prosto uzmu te monohromatske, oboje se tom bojom kojom su, sklope se i onda se takva slika predstavlja koje je vizuelno, estetski, lepo za jedan popularni prikaz. A da li možemo uopšte da imamo u boji, na primjer, fotografiju neke druge planete? Može ako se slika takvim uređajem. Ali ona naučnicima ne daje previše informacija. Znači, ja sam ipak bio u zabludi, misliš da je nemoguće da su sve crno-bele, zbog sunčeve svetlosti koja je možda udaljenija i tako dalje. Možda i jeste, ali taj tehnički deo možda meni nije poznat, tako da vidim da ste vrlo dobro upućeni u ovaj materiju, sa druge strane nisam ni ja sve znajući. Hvala vam na tome. Jedna od stvari koje se pominju kao nepremostive da bismo napustili našu planetu je Van Allenov pojas. Da li on ugrožava čoveka do te mere da je svaki put, kažemo, život o koncu kada se napušta naša atmosfera, odnosno to polje? Ne bih znao ništa više od onoga što se i inače zna, a to je da su astronauti su uspešno prošli kroz njega i da su se živi vratili. Tehničke detalje zaštite oko toga prosto slabije baratam time. A kada se ljudi vraćaju sa neke misije u svemiru, ulaskom u atmosferu takođe mora da se određeni ugao postigne kako ne bi došlo do oštećenja letelice. Pazite, prilikom vraćanja
letelice iz misije, naravno, trpimo zemljinu gravitaciju, dakle, ona nas ubrzava, privlači nešto što pada. Vi znate kojom brzinom nešto padne kad pustite sa ovaj par metara, sa ovaj kamoli kilometrima od ozgo. Dakle, to su strahovita ubrzanja i tako nešto, prosto ako padne, može da bude potpuna katastrofa. S druge strane, imamo zemljinu atmosferu, vazduh. Zbog trenja sa vazduhom, letelica se zagreva i trpi visoke temperature. To su temperature koje tope metal. Zato se te letelice oblažu odgovarajućim materijalima i astronauti koji se vraćaju sa međunarodne svemirske stanice i drugih misija, unutra, kroz prozor, vide kako napolju sve gori od trenja sa vazduhom. Oni su toplotno izolovani. Tako da sve su to stvari koje moraju da se vode računa da bi se sačuvala i sama ta letelica i pre svega život astronauta. Prilikom padanja obično se upali padobran koji usporava brzinu i spušta se u okeanu, na vodenu površinu ili na ovaj čvrstu, naravno, uvek se vodi računa da to ne bude sa katastrofalnim posledicama. Eto, hteo bih za kraj da pokažemo gledaocima nešto od literature. Vi ste nam doneli dosta knjiga koje biste preporučili našim gledaocima, pa će oni sad imati prilike i da ih vide i da čuju po nešto ukratko o njima. Evo, kod nas je izašao prevod knjige Stevena Weba Gde su vanzemaljci, koja objašnjava rešenje, odnosno daje 50 mogućih objašnjenja Fermijevog paradoksa. Knjiga je izašla na našem jeziku u izdanju izdavačke kuće Helix. Preporučujem gledaocima da je svakako pročitaju. No ono što je interesantno je da je nakon toga izašlo i drugo izdanje, 75. Dakle, još 25. Ko je zainteresovan za ovo, preporučujem čitanje prvo prve, pa druge. Naime, u vreme kada je izašla ova prva, nije bio poznat toliki broj vansolarnih planeta kao kada je izašlo ovo drugo. Dakle, u tom periodu je došlo do znatnog skoka u poznavanju ekstrasolarnih planeta i njihovog proučavanja, pa je to imalo uticaj na sadržaj drugog izdanja koje, ponavljam, daje 75 rešenja. Hvala mnogo, gospodine Aleksiću, što ste bili naš gost. Takođe, hvala i na preporuci ove knjige. Očekujemo ponovno druženje. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledaoci, ovo je bio Nauka i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.